Želim vam srećan početak u školu, želim vam da marljivo i vredno učite i radite, da slušate vaše roditelje, da slušate vaše učitelje, jer oni sigurno vas žele najbolje. Ono što ćete steći tokom školovanja jesu znanja koja će vas pratiti za čitav život, jesu drugari, prijatelji koji će isto provoditi dobar deo života sa vama. Tako da vam ja od srca želim da budete odlični đaci, da vredno i marljivo učite, a na nama jeste da se pobrinemo da imate sve potrebne uslove kako bi kvalitetno radili i učili i sticali nova znanja u školi. Ono što želim da vam obećam, a neće ostati samo na obećanju jer su već sredstva obezbeđena, jeste da će za samo 2-3 meseca školsko dvorište dobiti potpuno drugačiji i novi izgled. Još jednom čestitam i hvala.